Svedoci smo munjevitog razvoja veštačke inteligencije, kako će izgledati tranzicija tradicionalne kulture pod njenim uticajem i da li će doći do narušavanja integriteta kulture i kulturnih obrazaca koji se baštine vekovima. Da li će veštačka inteligencija uništiti vizuelnu umetnost i mogu li se radovi koje proizvodi veštačka inteligencija uopšte smatrati umetničkim delima? Naš sagovornik na ovu temu je Ivan Tarle, digitalni umetnik. Iza vas stoji bogata biografija. Ko je Ivan Tarle? Najteže je sam sebe predstavljati. Ja sam Ivan Tarle i to. Digitalni umetnik iz Beograda. Bavio sam se grafičkom pripremom, dizajnom, posle sam bio grafički urednik, prošao sam i te sve neke stepenice tog tipa, posle sam studirao i televizijsku režiju, posle sam imao svoju kompaniju koja se bavila proizvodnjom audio-video sadržaja, konkretno baš u poljoprivredi, interesantno. Nagrađen sam za te projekte koji su zapravo prvi put u Srbiji lansirani u smislu da se informacija kroz pisane vesti pretvarala u radio sadržaj i radio sadržaj u dnevnu televizijsku emisiju. U odnosu na današnje stanje, recimo u medijima u Srbiji, znači mi smo tad bili high-tech. Posle toga sam odustao od svih tih nekih poslova i posvetio se sebi i nekom svom unutrašnjem i spoljnom istraživanju. Znači, sada trenutno se bavim audio-video produkcijom, manipulacijom sadržaja i proizvodnjom artificial intelligence, graphic and illustrations, recimo, da bi moglo, znači, proizvodnjom tih nekog digitalnog sadržaja generalno, bez obzira, nije sve znači umetnički sadržaj u pitanju. Pravim, generišem te slike, radim dosta u Photoshopu, dosta radim u tim softverima koji su artificial intelligence, kako je sad već AI softverima, koji proizvode i generišu slike na osnovu nekog koda, koji se, nekih uputa koje se daju mašini da ona to proizvede i tako. Šta vas je konkretno inspirisalo da se isključivo posvetite digitalnom stvaranju? Ja sam to. Znači, ja sam dečko koji sa 14 godina seo za Spektrum, 48K, pa onda posle toga, ne znam, seo za Commodore. Ja posle više nisam prestao da imam računar. Znači, ja to dalje zovem računar, to nije kompjuter, znači, naša reč je računar. Ja sam sve te računare imao, od 286, 386, 486, 486 DX2, koji je bio revolucija, jer ste na njemu mogli prvi put nešto da radite multimedijalno. Do tada je to uglavnom bilo Word procesori i takve neke stvari, eventualno neka priprema za štampu je mogla da se ozbiljnije radi tek na DX2, znači, pa tek onda Photoshop broj 4, ja se sećam, recimo, ja sam na tome radio. Znači, mi smo prvi glitch art digital smo mi radili tako što smo imali ručni skener. I to je bilo nehotice, zato što ti uzmeš i skeniraš onu sliku, ali treba biš mirna ruka, znači dobijaš te neke glitch efekte i to je već bio neki taj pristup interesantan tome. Tako da sve je to mene vodilo ka tome da sad jednostavno nastavim to istraživanje, taj put. U ovom trenutku, danas, kada je softver sve, kada je ceo ključ u softveru, u svim industrijama koje nas okružuju, znači ne pričamo mi samo o umetnosti, umetnost je tu manje više kolaterala. Da li je onda umetnost sekundarna stvar? Pa kako ne, pa mi sad idemo toliko guramo sad to digitalno, kroz sve moguće primene. Najmanji komad jeste umetnost, uvek. Najmanji komad u budžetu je umetnost, najmanji komad u vašem privatnom budžetu, ne vašem konkretno, je umetnost. Prosto, umetnost je nešto što nas gleda sa zida. Da li će se umetnost izgubiti?
Neće, zašto? Ne postoji ni jedan razlog da se to dogodi. Umetnost je sada zastupljenija nego ikada. Nije sve, mislim, kako kažemo, umetnost toliko širok pojam. Vi znate najbolje, znači šta je to, što je konkretno umetnost danas, šta je bilo juče, šta je bilo za vreme pećinskog čoveka. Prosto umetnost je sve prisutna, čovjek ima potrebu da to proizvodi, ja imam potrebu da proizvodim ovo, meni se to nameće kao nešto što prirodno potrebu da lupim taj enter, da isprobam, da kliknem, da pomerim, da intervenišem na bilo čemu od tog nekog sadržaja koji mi mašina isporučuje, a u nekoj interakciji. S jedne strane je softver, da se vratim na softver koji je ključ, i imamo mašine. I mašine su nam svuda. I mi smo s jedne mašine od 100 miliona tona, što bi rekli, u jednoj ogromnoj dvorani, došli na mašine koje su na mobilnim telefonima, došli smo do toga da serveri preuzimaju kontrolu, da vi sada dajete zadatak serveru koji je negde, a vama vraća rezultat. Meni moj kompjuter trenutno, računar, stoji spakovan na terasi. Ja sve vreme radim na mobilnom telefonu. Kako je sad moguće da vi sedite u nekom stanu ili u nekoj kafani ili plaži, whatever, i da čekate ženu u autu i generišete svoj sadržaj tako što vi šaljete komande serveru koji je negde virtualno, koji vam vraća rezultat na kom vi onda intervenišete dalje. To je znači neki proces. Da li sve vreme koristite veštačku inteligenciju i mašine? Kakav je vaš proces i da li on nastaje planski? Ima to nešto suštinsko što se zove taj neki prompt. To je nešto što je taj inicijalni neki moment koji čoveka pokrene. Možda bude bilo šta. Nekad možete gledate, mislim, mogu da gledam neki film, mogu da vidim neku fotografiju, mogu da uzmem neku fotografiju koju sam sam napravio, koju sam skinuo sa interneta ili bilo šta na tu temu i da na nju intervenišem ili da samom softveru dam direktive za taj tehnički proces. Neophodno je da znate poprilično dosta engleskog jezika. Za taj tehnički proces jako je važno da imate prethodna znanja iz oblasti koja vas interesuje, to je s kojom se bavite. Za dobar rezultat neophodno je da poznajete istoriju umetnosti, neophodno je da poznajete osnove kadriranja. Ne bi bilo loše da poznajete i prvi plan, drugi plan, poznajete, znači sve te neke elemente vizualnog jezika da biste mogli da postavite kadar i da kažete mašini, ja bih želeo da ti sada meni isporučiš, ne znam, planinu u totalu, pa da onda iza bude, ne znam, kakve vremenske prilike, pa bi volao 3 Kolumbusa da, ne znam, budu tu, pa da budu malo više zeleni. Dakle, vi upravljate mašinom. Kao jer imate nekog pametnog ortaka ili saradnika, najbolje je sada da imate nekog pametnog saradnika, vrlo pametnog, i koji na momente je pretenciozan, kom vi kažete šta bi hteli od njega, dodaj mi zeleno, on ti doda zeleno, ali, znaš, od prilike. Eto, tako nekako. Da li je to znak da ipak veštačka inteligencija nikada neće preuzeti komandu nad čovekom? Kompjuter neće ništa sam. Suština kompjutera je interakcija. Mi kompjuteru nismo potrebni. On nama jeste. Mi smo njega stvorili sa određenim ciljem, sa ciljem da nam olakša. Da nam olakša kucanje, da nam olakša komunikaciju, da nam olakša svakodnevni život u svakom smislu. I vremenom smo unapređivali i dodavali funkcije i tovarili ga, što bi rekli, onako narodski. Znači, mi smo uzeli i onaj računar koji služi samo za obradu nekih matematičkih operacija, mi smo toliko natovarili da on sada radi sve što nama padne na pamet. U jednom trenutku, da ćemo mi poželjeti da stvorimo samosvesno biće
koji će da ide okolo i da računa algoritme i da procenjuje komu se sviđa i da ga onda odstreljuje ili ne znam šta, to je super neki science fiction film, mislim da sam gledao. Robocop, ne? Tako, to je to. Ali ovo nije to. Znači, mi ne pričamo o tome. Ne može, uvek kapital stoji iza... Zašto bi mašina upravljala čovekom? Pa to se već dešava, ali postoji i čovek ispred mašine, koji će da kaže, ajde da smanjimo troškove, ajde da otpustimo 2000 ljudi da napravimo ovu mašinu koja će da zašafi ovo sama. Je li tako? Čovek je taj koji je to napravio. Od Henry Forda, serijske proizvodnje, od industrijske revolucije. Čovek je čoveku najveći neprijatelj u celoj toj priči. Da li će da koristi mašinu ili će koristi topuz, to je potpuno stvar tehnike i stvar vremena u kom živimo i ništa više od toga. Kako veštačka inteligencija utiče na vašu kreativnost i umetnički izraz? Da li vas naučna strana veštačke inteligencije inspiriše ili ograničava u radu? Mene konkretno ne ograničava. Ja sve to što proizvedem putem Midjourney, recimo, mogu da proizvedem i bez njega. Nije mi nikakav problem, samo mi treba više vremena, više novca, više resursa, više fizičkih podsticaja raznih, produkcijskih i tako dalje. Da će mašina da stavi piksel, da ću ja da povučem liniju, sve je to moguće. Samo koliko meni vremena treba. Koliko su to produkcijski uslovi koji su potrebni da ja snimim recimo neku, recimo evo konkretno na primjer, možda će moći na primjer neku da recimo ovu fotografiju. Što je meni sve potrebno? Ja nju mogu da snimim, ja vidim i taj kadar, ja sam ga napravio. Ali šta mi je potrebno? Potrebno je i naći tu ženu, platiti sve to. Znači, studio, efekte, bla, bla, bla. Kako da bi mi došli do tog postera, taj poster je beznačajna reklama za neki billboard, ono će se vrti 2 nedelje, prodaće se parfem ili neće, nebitno je. Znači, to je jednostavno gotova stvar. To je, ta njena upotrebna vrednost je tačno tolika. Ne znam kako bi se ta devojka osjećala. Ja kao umetnik nikad ne bi stavio za toga i rekao, znate šta, ovo je jedna vrhunska umetnost za koju je stvarno, ne znam šta vam kažem, prosto ja sam to stvorio toliko fenomenalno, toliko jedna neviđena stvar, toliko se u njenim očima vidi ne znam šta. Ne, ovo je reklama za parfem. Sve na kraju jeste upotrebljivost. Da li će neka... Koja je upotrebljivost Mona Lise? Jel možete da je držite na zidu? Ne možete. Ne možete, možete da držite neku reprodukciju. Ali samo sliku ne, možete samo dodati da je vidite, da čekate, ne znam, 10 sati u redu i to je to, platite $20-30 i to je okej. Ovo ima drugu, ovo ima svrhu da proda nešto, postoji nešto što može da, što je lepo, postoji nešto što je i ružno, dosta mojih slika su vrlo ružne, meni se sviđa, ja eksperimentišem sa tim. Koju poruku onda šaljete? Ako mislite da su ružne, koja je njihova snaga? Čime ste bili inspirisani za ovakav proces realizacije? Serijal na kom ja radim i koji me trenutno vozi onako opasno, jeste taj moment u kom tražim savršeno đubre i teram AI da mi izbaci savršeno đubre. I tražim od njega da postignemo skulpture, da osmislimo kako bi to đubre, bukvalno smislu đubre kao otpaci, đubre iz kanti. Sad znači vi uzmete nešto što svi govore da je trash, jer publika, ne publika ali kritika uglavnom, ima odnos prema tome kada je to trash, ako je to trash, ajde da imamo šta trash može da uradi sa trashom. I onda se ispostavlja da jedan trash kao što je AI može da napravi mnogo zanimljivije i mnogo kreativnije pristupe tom trashu nego što mi sami
možemo da zamislimo. Možemo uopšte da tome priđemo kao ne znam šta. I onda vidite sjajne neke skulpture koje možete da postignete sa gomilom nekog đubreta i tako. I onda ta definicija đubreta kao nečega što je osnovna karakteristika naše civilizacije. Da li postoji reciklaža umetnosti koja se stvara uz pomoć veštačke inteligencije, kao neki pokret, trend ili individualno? Mi smo sad svi na nekom talasu istraživanja šta to sve može i da to može da nas odvede i kuda zapravo to sve, ceo taj jedan talas ide. Mi možemo da jurimo, da napravimo replike nečega što je već oko nas i to se masovno događa. I onda što kažu, evo napravit ćemo ovo u stilu da bude, ne znam, lupam Leonarda i onda sad imate to sa tom analizom koju sad razlažu na milijardu delova, od nje napravim mnogo toga. Mi moramo da kopamo dalje dok ne dođemo do forme kroz koju ćemo moći maksimalno da se izrazimo, kao da pošaljemo poruku, ali činjenica jeste da te slike korespondiraju sa ljudskom emocijom. Jeste, i vi kad vidite tu neko od tih digitalnih slika, ništa vi nemate manji osjećaj emotivni ako je poruka pravilno prenesena. Radi se opet o onom koru, o onom suštini, kad pričam da li će nestati umetnost, da li će nestati, neće. Neće, zato što mi ugrađujemo dušu, a duša je onaj jedan mali aspekt koji mi treba da uzidamo u tu sliku. Da li će svaki slikar napraviti remek delo? Neće. Da li će ikad u karijeri napraviti sliku koja će biti vanserijska? Pa neće svaki. Sada se stvara novi talas u istoriji umetnosti koji ćemo sagledavati u budućnosti. Da li će on narušiti tradicionalne obrazce stvaralaštva u vizuelnim umetnostima? Kako ćemo sačuvati umetnost prethodnih epoha? To je odlično. Pa jeste, zato što se od te primene, pre svega restauratorske, veštačka inteligencija jako može da nam pomogne da sačuvamo tradicionalne obrazce. Što je u principu u ovom vremenu jako važno, da ih digitalizujemo, da ih učinimo šire dostupnim, samim tim da podignemo i kvalitet i obrazovanja. Kako vidite ulogu čoveka u ovom procesu? Da li će veštačka inteligencija preuzeti primat? Nije veštačka inteligencija neki organizam za sebe koji živi nezavisno od nas. Znači, to je jedna mreža informacija i podataka koji se u toj mreži nalaze, ali ona ne može znati nešto što ni mi ne znamo. Znači, kada je posebno nekako prošlost u pitanju, mislim, kako sad. A budućnost može da predviđa isto onoliko koliko i mi, s tim što nam je brži algoritam, pa može to da uradi XY puta brže, ali da li je to ono što je ingeniozno u nama? Ne, nije. Da li će ikad moći da uradi ingeniozno? Moći će, ali neće moći da ponovi. Tako da ništa neće moći, nikad neće moći da bude Leonardo. Nikad. Znači, ali će moći da ga replicira savršeno. Sad, nove tehnologije ulaze u igru i sa drugim tehnologijama. Znači, nešto mi da uzimamo sad to i da izvadimo i kažemo, aj sad mi pričamo kao, sad ćemo samo da gledamo vizualno. Ne. Vidi sad, mi sad imamo i druge industrije u igri. Mi sad imamo 3D štampače, ljudi štampaju kuće. Znači, u jednom trenutku, zašto vi ne biste mogli da replicirate celo to delo sa svim tim pigmentima koje ste vi pomenuli i svim tim nekim aspektima. To nije original, to je replika. Tačno, to je replika. Upravo tako. Ali da li je cross-section, znači da li je nešto što bi išlo kad biste ukrstili, da li je onda replika? Da li onda ako vi challenge-ujete kako bi izgledalo Leonardo da Vinci, Mona Lisa, da je, ne znam, Andy Warhol, možda je on hteo, ali je umre. Jedna je Mona Lisa. Jedna jeste, ali ako vidite nešto na novi način, to je ono o čemu se radi. Znači, vi morate vidite da sagledavate stvari na novi način, u tome je čar umetnosti. Umetnost je od početka ista.
ona se menja tako što je mi dajemo te lejere, tako što je mi challenge-ujemo, mi je menjamo. Milijardu iteracija, milijarde kombinacija, koliko svaki čovjek za sebe je umetnik ako ga pitate. Nedavno su Amerikanci sudskom presudom osporili autorska prava umetniku koji je stvarao uz pomoć veštačke inteligencije. Šta mislite o tome? To je jedan konkretan slučaj. S druge strane, postoje izložbe gde su dobili nagrade. Veštačka inteligencija je uzela nagradu za najbolji rad. Amerika je svet za sebe i za svega toga stoji taj kapital. Mene to suštinski kao nekoga koji eksperimentiše i tako dalje, ne, što bi rekli, ne mi interesa. Time treba se bave advokati. Ja sumnjam da su tu autorska prava ičija ugrožena. Jer ja sam isto edukovan. Pročitao sam XY knjiga. Studirao, gledao, obilazio muzeje. Znači, sve to hranilo mene. I svaki moj sadržaj bi je isto miks prethodnih znanja koje sam ja okupio usput. Zar onda i sad svako treba, sad ja treba plaćam copyright, ne znam, svakom slikaru, svaku sliku koju sam vidio. Ne razumijem. To konkretno nisam shvatio. Copyright za šta? I dalje ne razumem. Ako prvo taj neural engine uopšte ne radi tako. Znači, on će možda iz nekog šuma informacija da izvuče sve te podatke, pa će da ih stavlja u određene kontekste da dobije neki rezultat koji će možda onda tebi da se svidi kao umetniku ili neće, pa će ti da intervenišeš na tome ponovo i ponovo i ponovo i ponovo i nakon 150 puta ti ćeš dobiti neki rezultat koji se približi nečemu što se tebi opada, to je meni, i onda ću ja poželiti da to stavim na, ne znam, tamo gde je moja publika, na primjer, ne znam, na Facebook, na Instagram, na gde god, i onda ću dobiti za to neki feedback, da li se neko nešto dopada ili ne, kao to je to, ali gde je tu autorsko pravo? Mislim, mene brine to zato što se kontinuirano susrećem sa tim problemom, zapravo tim pritiskom da to nije stvarno, da to ti nisi napravio, da je to neko drugi, da se to sam kompjuter izmislio. Vlada većinsko mišljenje da su ta dela manje vredna jer su stvorena uz pomoć mašine. Naravno, ti si nešto tu kliknuo, i suviše se to brzo dogodilo da bi ti sad mogao da preuzmeš kredit za to. Ja kažem, sure, zašto da ne? Okej, evo, probi ti. Nema nekih problema. Znači, evo, ja ću ti omogućiti, evo, možeš odmah. Evo, kod mene ovde sad, možda isprobaš svoj, i da, ne samo to, a ćeš ja ti pomognem, ali ajde, daj tome dodatni smisao. Ajde da ga teramo, ajde da ga guramo, ajde da vidimo dokle može, ajde da ga napnemo na maksimalno, znači, ajde da ga napnemo toliko da se on raspadne u tom svom digitalnom šumu. Postojalo jedno vreme u istoriji u kom autorsko nije bilo uopšte bitno. Bilo bitno stvoriti. Stara Grčka, recimo. I autori se nisu ni potpisivali. Čemu poenta? Stvari su one predivne tanjire, niko se nije potpisao ni na jedan. Kako publika reaguje na vaše digitalne radove? Postoji li razlika u percepciji tradicionalnog i digitalnog? Ja nešto nisam neko ko juri publiku. I ja sam i dalje oduševljen, mogućnostima koje se meni pružaju. Kao što rekao malo pre, još uvijek to napinjamo, to mrežu da imamo koliko može se napne sve to. Pre nego što to eksplodira skroz. A nema... Divno je. Znači, ja ću to sve da podelim, publike ima, lajkovi su pljušte, što bi rekli, para nema. Da li pripremate neku izložbu? Da, ja spremam, prvo to će biti niz nekih virtualnih izložbi, zato što moja publika je globalna, ja nemam vremena da sad obilazim sve
fizičke mogućnosti za to. Hoće li to biti digitalna ili galerijska postavka? Biće i jedno i drugo, znači em ćemo imati, publika će imati prilike da u virtualnom muzeju, da li uz pomoć 3D naočara ili ne, zavisnosti od afiniteta, pogleda sve te radove. To će biti vrlo brzo. U decembru će biti fizička u Beogradu, a ovo ostalo će se vidjeti na internetu, da će biti poprilično dostupno i dugotrajno. U smislu tih virtualnih, to su virtualni muzeji kojih ima dosta na planeti, da mnogi ljudi koriste priliku da dođe do publike i publika koja je lenja po prirodi, oni vrlo rado pogledaju na taj način. Sa kakvim tehničkim, etičkim i kreativnim izazovima ste se susreli u procesu rada uz pomoć veštačke inteligencije? Najveći izazov koji ja imam kad radim jeste da li će nestane struje. Naša umetnost je bazirana na tome da li ima struje, nema struje. Ako ima struje, ali u bukvalnom smislu, znači ima struje, nema struje, i 1-0, binarno, uključeno i isključeno. Ima struje, nema struje, ima struje, nema struje, nema, šalju se poruke, stvara se slika. Nema struje, nema civilizacije. Kako vidite budućnost digitalne umetnosti i upotrebu veštačke inteligencije u njoj? Kakve promene i inovacije očekujete? Vidim hologrami, vidim virtualnu realnost kao način života. I to je nešto što ne vidim samo ja, što vidi mnogo njih, posebno ljudi koji su sa kapitalom i koji u skladu sa smanjenjem troškova mnogo više vole virtualne ofise i vidim virtualni reality u svakom aspektu života generalno. Znači nešto što mi ulazimo u jedan potpuno drugi svet koji mi sami stvaramo trenutno. I to će biti verovatno zamka koja će onda opet da rodi neke druge zamke, koja će opet da rodi neka druga rešenja. Da li vas to plaši? Ko sam ja? Ti to ne možeš da zaostaješ, to je progres. Možeš da ga promeniš, možeš da ga usporiš, možeš da ga ubrzaš, ali ne možeš da ga zaustaviš. To tako ide. I ići će dok god takav motor koji to vozi. Kad se bude promenili motor, promenit će se i smer i cela koncepcija.